Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo staro kuvano jelo, ćufte sa sočivom. Idemo! Ovdje imam 500 g mlevenog mesa i prvo što ću raditi, iseckaću sitno jednu glavicu crnog luka. I ovako iseckan crni luk prebacit ću u činiju sa mesom. Dodat ću jedan čen belog luka koji ću usitniti u presi. Dodat ću 2 jajeta. Meso ću začiniti, dodat ću jednu kašičicu suvog začina, jednu kašičicu soli, bibera po ukusu, jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 50 g prezli. Pa ću sve ovo sjediniti sa začinima i izmešati. Ovako pripremljeno meso prekriću sa folijom i nosim u frižider da odstoji 30 minuta. Sada ću iseckati povrće. Prvo ću jednu veću glavicu crnog luka. Luk sam iseckala. Zatim ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala sam šargarepu i zatim ću iseckati jednu svežu crvenu papriku. Nju ću iseckati na sitne kockice. Povrće sam iseckala i u tiganj ću sada sipati ulje, 2 do 3 supene kašike i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajemo luk, šargarepu i papriku. Promešat ću i pržit ću 10 minuta. Povrće ću poklopiti i s vremena na vreme promešati. Za to vreme ću iseckati sitno paradajza. Nakon 10 minuta prženja povrća dodajem paradajz i dodat ću jedan čen belog luka. Sve ću promešati i pržiti još 5 minuta. I poklopit ću. I evo, posle 5 minuta prženja začinit ću povrće. Dodat ću kašičicu soli, kašičicu suvog začina i crvene slatke mlevene paprike, punu jednu kašičicu. Sve ću ovo promešati i pokružiti još 1 minut. U jednu glinenu šerpu sipat ću 500 g opranog sočiva. Nalit ću sa 1,5 litara vrele vode. Zatim ću proprženo povrće dodati u šerpu. I sad ću sve ovo promešati. Poklopit ću i nosim u prethodno zagrejanu rernu na 220 stepeni da se krčka 50 minuta. Evo, meso je ostajalo u frižideru i sada ćemo napraviti ćuftice. Uzimam meso, pravite veličinu koju vi želite. Evo ja ću ovako ove veličine. I tako ću odraditi svo meso. Napravila sam ćufte i u jedan duplji tiganj sipat ću ulje da prekrije dno i sačekati da se zagrije. Ulje se zagrijalo i spuštam ćufte da se prže. Ćufte pržimo po 2 minuta sa obe strane. Evo, ćufte su se propržile i sada ću ih izvaditi na tanjir. I evo nakon 50 minuta kako izgleda naše sočivo i sada nastavljamo dalje sa receptom. Ulje gde sam pržila ćufte odasuću ću jednu činicu jer mi ne treba sve. Zatim ću dodati jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike i propržiti je jedno 20-ak sekundi. Proprženu papriku preliću preko sočiva. Zatim ću sve promešati. I odozgo ređam ćufte. Poređala sam ćufte, poklopit ću i vraćam u rernu na još 15 minuta na 220 stepeni. I evo nakon dodatnih 15 minuta u rerni kako naše jelo izgleda. I evo sad ćemo sipati naš današnji ručak da vidimo kako on izgleda. I evo kako izgleda naše kuvano jelo. Veoma brzo i lako se priprema sa jeftinim namirnicama. Evo vidite ćuftice kako su lepe, mekane, izuzetno ukusno, a sočivo je božanstveno. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo ćufte sa krompirom. Idemo! Prvo što ću raditi, 800 g mlevenog mesa stavit ću jednu činiju. Zatim u meso dodajem 2 jaja. Zatim stavljam 7 kašika brezli. Onda ću staviti kumina mlevenog jednu kašičicu, majčinu dušicu jednu kašičicu, crvenu slatku mlevenu papriku 2 kašičice, stavit ću soli i stavit ću bibera. I to ću sada sve promešati i sjediniti. I ovako ću sve sjediniti sa rukom, promešati da se to sve lepo sjedini. Kada sam sjedinila meso sa začinima, sada ću jednu glavicu crnog luka presjeći ovako na četvrtine i usitniti u secu. I sada dodajem luk i meso i dodatno ću ga sjediniti. I ovako pripremljeno meso prekriću sa folijom i nosim u frižider jedno 20 minuta da se fino stegne i ohladi. Zatim ću jednu glavicu crnog luka iseckati na tanke kriškice. Ovako isečen luk prebacit ću u vatrostalnu činiju. Zatim kilogram očišćenog krompira i seći ću na tanke kolutiće. I kad sam iseckala krompir i njega dodajemo dosko preko luka u vatrostalnu činiju. Krompir i luk ću začiniti, dodat ću soli po ukusu, dodajem suvog peršuna, bibera, isto po ukusu, crvenu slatku mlevenu papriku i dodajem 50 ml ulja. I na kraju dodajem 250 ml piva. Sad ću sve ovo lepo promešati, a pre toga rernu uključite na 200 stepeni da se dobro zagreje. I ovako pripremljen krompir nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 25 minuta. I evo, meso je odstajalo 20 minuta u frižideru i sada ću praviti ćuftice. Prvo ću malo podmazati sa uljem dlanove, da mi bude lakše da mogu da ih pravim, i uzimate količinu i pravite veličinu kakvu god vi želite. Ja ću praviti malo veće, evo ovako, i tako ću odraditi dok god imam mesa. Sada ću jedan dublji tiganj sipati 300 ml ulja i sačekati da se dobro zagreje. Ulje se zagrejalo, uzimam ćufticu, malo ću je pritisnuti i spuštam da se prši. Nakon 2 minuta prženja okrećem meso na drugu stranu i nastavljam da pržim isto 2 minuta. Evo, posle 20 minuta krompir sam izvadila iz rerne i sada ovako propržene ćuftice po 2 minuta sa obe strane ređam odozgo na krompir. Rernu nemojte da isključujete, neka i dalje greje se na 200 stepeni. I sad ćemo poređati ćuftice odozgo. I ovako sve pripremljeno meso i krompir prebacit ću preko papir za pečenje da nam ne izgori i vraćam u rernu na 30 minuta. I evo, nakon 30 minuta naše jelo je gotovo i možemo ga poslužiti. Evo, sada ćemo poslužiti naš današnji ručak. Videli ste, priprema je veoma laka, brza i jednostavna. Dobit ćete ovako nešto veoma ukusno, meso i krompir. Nema jednostavno ko to ne voli. Sada ću iseći da vidite kako su ćuftice ove mekane. S ovim začinima preukusne, tako isto i krompir. Mekan, fantastičan, poslužite uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove ćufte sa krompirom. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo faširane sa krompirom. Idemo! Prvo što ću raditi, dve šargarepe izrendaću na krupnije rende. Kada sam izrendala šargarepu, potom ću dva krompira izrendati isto na ovo krupnije rende. Sad ovako izrendanu krompir šargarepu procedit ću od suvišne vode. I odmah stavljam ovde u činiju. Potom jedan čen belog luka stavljam u presu i usitnit ću ga. Potom dodajem 500 g mlevenog mesa. Sada ću začiniti. Dodajem kašičicu suvog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, soli i bibera po ukusu. Pa ću sve sjediniti sa rukom. I kada smo ovako sve lepo sjedinili, uzet ću jedan deo od smesa i napraviti ovako jednu valjušku. Ovako, i tako ću sada odraditi dok god imam smese. Potom u tiganj sipam jedno 5 do 6 supenih kašika ulja i sačekat ću da se dobro ugreje. Sad kad se ulje ugrejalo, valjuške spuštam i pržim ih 2 do 3 minuta sa obe strane. Nakon 3 minuta okrećemo ih na drugu stranu i isto pržimo između 2 i 3 minuta. I nakon 3 minuta prženja sa obe strane izvadit ću valjuške na tanjir. Sada ću jednu glavicu crnog luka iseći sićom. I sada na ovoj istoj masnoći gde smo pržili meso, propržit ćemo crni luk dok ne omekša. Dok se luk prži, u 200 ml vode razmutit ću 30 g paradajz paste. I sada dodajem razmičenu paradajz pastu i dodajem 100 g pavlake i sve ću to promešati i sjediniti. I sada ću sos začiniti, dodajem soli i bibera po ukusu. Sada ću ovo sve lepo promešati i kada sam promešala, vraćam nazad valjuške u sos. Temperatura neka bude srednja, ne treba da bude jaka. Ostavimo ovako i poklopimo da se to sve lepo krčka 30 minuta. I evo, naše jelo je gotovo. Sada ću samo odozgo posuti malo seckanog peršuna i možemo ga poslušiti. I sada ćemo sipati naš današnji ručak. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema i veoma interesantan jedan recept. I evo, poslužili smo i sada ćemo presjeći da vidimo kako ono izgleda. Vidite kako je veoma sočno i ukusno. I ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove faširane sa krompirom i šaljarepom. Prijatno!